Ali onda su kamioni bili kamioni, a ne ovo, novo. Čuj, kamion automatik. Pa čekaj, bre, druže, pa čekaj, automatik. Pa nekad je kamion imao, bre, 13, bre, 17 brzina. Pa to dok izmenjaš. Pa tebi ruka, bre, ko Bud Spencer. Pa nisi mogao, vidi, kvačilo nisi mogao da stisneš ako ne pojedeš 3 pasulja i kilo leba.